Da li volite testo? Pogledajte ovaj recept, dopašće vam se sigurno. A na kraju će mi trebati pomoć od vas. Pa da krenemo. Za početak ćemo odmeriti 500 g brašna i sipat ćemo ga u jednu malo veću činiju. Dodajemo jednu kesicu praška za pecivo i nakon toga sipamo dve kašičice soli i mešamo ove suve sastojke kako bi se lepše rasporedili u testu. U sredini napravite malo udubljenje gde ćemo sipati vlažne sastojke. Krećemo sa maslinovim uljem. Sipamo 4 kašike maslinovog ulja. Pripremit ćemo 3,5 decilitra mlake vode i postepeno je dodajemo u brašno i mešamo, dok ne potrošimo svu vodu. Ja volim da mešam viljuškom dok se može, a kad postane toliko gusto, onda prelazim na ručno mešanje. Da ne zaboravim, zamolit ću vas da zapratite ovaj kanal ako vam se dopada recept, jer verujem da će biti još dobrih recepata za vas. Takođe, ako vam nije teško, podelite recept sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na podršci i pomoći. Kada ste umesili testo, ostavite ga nekih 15 minuta na sobnoj temperaturi da malo odmori pa krećemo dalje. Ovo jufkicu testa podelite na 8 jednakih delova i svaku tu malu jufkicu razvaljkajte oklagijom na debljinu od nekih 3-4 mm i stavite na pobrašnjenu površinu. Sada u jednom tiganju zagrejte malo ulja i kada se ulje dovoljno zagrelo, stavljajte lepenjice u tiganj i pecite ih sa obe strane po nekoliko minuta. Možete ih viljuškom probosti na nekoliko mesta kako se ne bi stvarili baloni dok se budu pržili. E sad, treba mi pomoć od vas. Zanima me na koji biste vi način najradije pojeli ili servirali nekome ovakve lepinje. Šta bi bilo najbolje da se pripremi uz ovakve lepinje, da li je to kajma, kajvar ili nešto drugo? Napišite u komentaru vaš predlog i ideju. Hvala na pomoći i pozdrav do narednog recepta.